Ajde, izvadi to iz nosa, treba da mi se ugušiš. Vidi, vidi, Džukelo, vidi. Vidi gdje je Džukela se stacionirala. Jedan klasa. Mo, beži. Beži. Džukela naranđasta. Čibe! Ninđo jedna naranđasta. Jebem te, ja usta. Ti voliš nekog. Pa... Ko je unutra? Anđela. Za koliko si? Pa izlazi za minut. Evo, čekam te. Džukelo jedna, bitango jedna naranđasta. Sram te može biti, ti nekog voliš. Ti nekog voliš. Evo, za Anđela za minut gotova i ja ulozim. Za pet. Ja sam za ljubav. Rekla mi za dečka, ali iskrena je bila. Ja ju napao bez veze, kaže, ja znam u kakvoj situaciji da Lila, ja sam bila s bivšim dečkom, on se ti ubit. A dobro, nije ni čudo što si ti ubit kad je bio s Džukelom takvom, ali nema veze, ajde. Ovaj, razumijem ju šta mi je htjela reći, tako da se izvinjavam, Džukac. Nemoj se ljutit, ajde. Odjebi ba od mene, Filipe, odjebi. Ja nisam Filip, nego Filip. Jedan bombon u usima, za mene si završio. Ti i vaša priča mene zanima. Ajde, nemoj zezat, ajde. Ja sam tu 700 puta rekla, ne zanimate me, druže. Mene niko od vas generalno da, ali tu nek vam bude ispala si Džukac. Odjebi od mene. Zajebam se, znaš što sam rekao Dalili? Ja kažem, zamisli Irma koja te stalno napadala i sad kad smo u problemu... Ja ću uvijek napadam. Sad kad smo u problemu ti Irma ne napadam. Kad laže, doživotno ću je napadat. Kad laže, kad ne laže neću. Kad laže, uvijek ću. Dok je živa, napadaću je kad god slaže. Kad god slaže, napašću je. E tu se slaže. To nek bude jasno. E tu te podržavam i uvijek volim. I tebe, i sladu djebi. Iki, tu te uvijek volim i podržavam. Daj, molim te, Filipe, ustani, čovječe, smaraš. Nisam Filip. Sami se svežeš svako jutro. Ja sam Filip sa IP. Ne mogu da spavam jebeno ni jedno jutro od tebe. Ljudi moji, da li ljudi, iko gleda ovaj reality da me čovjek svako... Ako si kakva i kakva bitanga, a ko te gotivi ja. Ja sam najveća bitanga. Nego volim se posvađati s tobom više nego išta. Jednostavno je tako, pa je tako. O, vidi. Hej. A vidi ovog Čukica malo. Luks. A vidi ovog Čukica. Mo, Džukac jedan. Sram te, možeš biti. Svako jutro čovjek me maltretira. Dokad više ovo i ljudi mene mi se maltretirat, da ja ne mogu da spavam, da funkcionišem i onda spavaju do pet. Spavaju kad se svi budim, majko moj. Možda se prekladiš? Lorda te više neće hraniti.